posle jedne evropske utakmice gde smo se mnogo potrošili u svakom smislu. Početak je bio malo teži dok nismo ušli u ritam. Posle toga, kada smo već postigli pogodak, uzeli smo kontrolu pod utakmicom, priveli je kraju, uspeli smo da odmorimo, da izrotiramo, da damo šansu našim mladima koji zaslužuju, koji dosta dobro rade, ali sami znate, situacija je malo, da kažemo, zategnuta. Nemamo bodovnu prednost da bi mogli da se prihvatimo nekog većeg rizika, ali sam ja zadovoljan. Danas je Motika odigrao sasvim korektno, sasvim dobro. Prva utakmica na Marakani pred našim navijačima, bilo je emocija. Drago mi je zbog Stankovića koji je ušao fenomenalno, imao dve šanse. Drago mi je zbog Đurića. Stanić se vratio posle meseci i po dana povrede, tako da polako smo oporavili i naše mlade. Ostaje žal za Evropom, jer mislim da smo mogli napraviti još jedan iskorak, ali kada se zaključi sve, mislim da je ovo bio odličan početak prolećnih dela za Crvenu zvezdu.